Jedino su u ekonomsko-trgovinskoj školi u prvom krugu bila popunjena sva odeljenja. U ostale tri srednje škole, mašinsko-elektrotehničkoj, tehnološkoj i gimnaziji, posle prvog upisnog kruga bilo je još slobodnih mesta. U gimnaziji su od planiranih 120 mesta u četiri odeljenja, u prvom krugu bila popunjena 83. Najmanje interesovanja bilo je za društveno-jezički smer, gde je ostalo nepopunjeno jedno celo odeljenje. U mašinsko-elektrotehničkoj školi od 150 mesta u pet odeljenja, u prvom krugu je upisano 107 učenika. Slobodna mesta su ostala na trogodišnjem smeru autoelektričar. U tehnološkoj školi je od 170 slobodnih mesta u prvom upisnom krugu popunjeno 108. Najmanji broj učenika se opredelio za profil pekar-mesar. O tome kakva je situacija posle drugog upisnog kruga zavesti govori Marija Zekić, članica opštinskog veća zadužena za srednje obrazovanje. Za ovaj drugi upisni krug praktično se nije javilo ni jedno dete. Jedino u tehnološkoj školi ima pomeranja za smer pekar-mesar, javilo se dva učenika i to su uglavnom deca sa strane. Pored toga ima nagoveštaja u gimnaziji, zahteva da deca iz drugih gradova žele da pređu i da upišu tu školu, tako da će tu biti nekih pomeranja, a za ove ostale škole, evo u drugom krugu, nije se javilo ni jedno dete. Neće škole praktično imati probleme da onoliko odeljenja koliko su planirali i upišu, jer bit će to odeljenja sa malo manjim brojem učenika, ali uglavnom bit će odeljenja priznata. Još uvijek zvanično ne znamo da će biti priznata, to će škole znati u avgustu kad krenu posle ovih godišnjih odmora da rade i školska uprava i škole dobit će od njih zvanično rešenje da mogu ta odeljenja da funkcionišu. Oni za sada, poučeni iskustvom iz prošlih godina, znaju da će dobiti odobrenja. Jedini problem može biti gimnazija. Znači, ne znamo do dana današnjeg kakva će situacija biti sa njima, jer upisali su društveno-jezički smer koji po konkursu ima 60 slobodnih mesta, prijavilo se samo 27 učenika i evo to je jedino problematično i pitanje šta će biti u avgustu kada deca koja nisu polagala malu maturu imaju šansu da polažu, šta će biti posle toga. Sačekat ćemo i to pa ćemo da vidimo. U mašinskoj školi je jedino problem autoelektričar, ta struka, gde od 30 učenika, koliko je bilo raspisano po konkursu, upisalo se 10. Biće verovatno i tu malo pomeranje avgusta meseca i eventualno možda i nekih zahteva da deca iz drugih gradova pređu ovde. Tako da se nadamo da i tu neće biti problema i da će to odeljenje da zaživi od septembra. Marija Zekić ističe da je evidentno da ove godine trogodišnja zanimanja deci nisu bila aktuelna, dok je novi smer u mašinsko-elektrotehničkoj školi geometar pun pogodak, jer je upisano 30 od isto toliko predviđenog broja učenika.